ekumenizam, šta je to? To je proces mirenja katoličanstva i pravoslavlja. To mi je proces mirenja oni koji su podržavali koljače u Jasenovcu sa žrtvama tih koljača. To je proces koji ne vodi ničemu. To je proces gde Srbi treba da se izvine Hrvatima što su ih oni klali, a Hrvati gordo da dignu glavu i da kaže ko vam je kriv, što niste klali vi nas. Prema tome, ekumenizam je ćorav posao. Ne može da se završi uspešno, ali ekumenizam služi da neki sveštenici, neki prelati crkveni dobiju mnogo para od Vatikana, pričajući o tome da je ekumenizam budućnost. Jer hrišćanstvo, to su dva pluća krila koja treba da dišu u istom ritmu. Bullshit, što kažu u američkim filmovima. Ništa od toga nije istina. To su dve podeljene uloge, Bog i đavo. Ko je đavo, pogodite sami.